mislim, jedan način nekorektan, ali je bilo. Međutim, knjez Mihajlo, kad se vratio, nikad to nije kao zlopamtilo radio. Moramo jednu drugu stvar da razlikujemo, o kojoj se danas ništa ne govori, a to je ekonomski moment i ekonomska snaga kod Obrenovića. Knjaz Miloš je već iskoristio svoj položaj da pravi dobre pare. On je nasledio od svoga brata Milana isto velike pare. Kako? Njega su otrovali na fin način neki ljudi naše trovanje u Rumuniji, koji je bio ekonomski vrlo bogat i imao je velike pare. To je nasledio knjaz Miloš. Znao je da se bavi trgovinom. Znao je da investira i da izvuče. Njega je nasledio knez Mihajlo. Kneza Mihajla se znalo da je odličan ekonomista. Znalo se da ako on ubaci u jedan poduhvat dukat, on mora za kratko vreme 2 da izvuče. On praktično već je bio igrač na berzi, radio je kupovine i prodaje raznih preduzeća u inostranstvu, znao je da i iz Srbije nešto pripomogne, ali naročito je radio napolje u inostranstvu sa svojim poduhvatima. Njega je nasledio kralj Milan. Za kralja Milana znamo da je i on znao da zaradi pare, ali on je znao i da ih troši. On je bio troškađija, ali to je trošio pametno. On je bio umetnička duša, prefinjena. Svi oni nose tu, ja sad ne znam za kneza Miloša, jel? Jeste. Ali svi posle toga nose tu neku žičicu, jel tako? Ako ne knjaz Miloš, onda njegova žena Ljubica. Da, tačno. Sad idemo dalje. Samo sam ovo hteo da ispričam. Šta se sad događa? Knjaz Milan, posle kralj Milan, čim je došao do malo svoje slobode i samostalnosti, jeste da jedno vreme provodio u Srbiji, ali je bežao za Pariz. U Parizu mu je bilo vrlo lepo. I gde je znao da šeta? Po Montmartru. Šetajući tako, pošto je bio umetnička duša, on je video šta slikari tamo slikaju. I znao je dobro da odabere ono što vredi. I za bagatelu od tih mladih i nepoznatih umetnika on je dolazio do njihovih dela. Najveća kolekcija, svetska kolekcija impresionista je, šta mislite gde? Pa u Beogradu. Dozvolite one čuvene kupačice, koje su čak i krađenje pre kratkog vremena, pa i vraćene. On je kupio za jedan najobičniji ručak u nekom pajzlu, da ne kažem svaka čast, da kažemo, je li tako? Jer ona je bio gladan i rekao, slušaj, ja sam gladan, a vodiš me na ručak, evo ti što sam docitao. Tako je on došao do tih kupačica. I interesantno, koliko god da se kasnije naši velikodostojnici, državnici, pogotovo 45. pod 45. jesu, trudili da tu kolekciju isprazne, ipak je vrlo mnogo ostalo. Možemo samo da se ponosimo sa kraljem Milanom, koji je stvarno bio jedan umetnik, jedna produhovljena duša i koji je znao da odabere stvarno slike kojima je danas basnoslovna vrednost. Evo, pričamo o kralju Milanu, kad pričamo o njemu mi ne možemo da ne pričamo o kraljici Nataliji. No, kada pričamo o Obrenovićima, šta je interesantno, a provlači nam se kroz celu ovu priču, knjaz Miloš, kneginja Ljubica, pa Mihajlo i tragična smrt i sve njegove tragične ljubavi. Pa evo nas i kod kralja Milana i kraljice Natalije, takođe jedna velika, duboka, ali tragična ljubav na kraju i kraj dinastije Obrenović, ljubav Aleksandra i Drage Mašina. Malo bih to i istorijsku podlogu, a i pikanterije, dragi moji doktore, o Nataliji i Milanu. Samo da kažemo gledalcima, ako smo ih zainteresovali ovom pričom, postoje memoari kraljice Natalije i dostupni su u svakoj bolje snabdevenoj biblioteci. Jeste, mogu se nabaviti. O kraljici Nataliji ima toliko mnogo oprečnog pisano da ne vredi. Nismo svedoci, nismo videli, barem ja nisam vidio, jer ja sam ipak suviše mlad da bi to pamtio, možda vi deco jeste, ali ja nisam. Ali zna se šta se priča po Beogradu. Kraljica Natalija je bila izuzetno lepa žena, žena koja je navodno mnogo volila svoga sina. Sad, da li je to bilo eksplicitna ljubav, tek da se kaže, ili stvarno o tome su uzdržavano. Ali,
kraljica Natalija je želela da pomogne srpskom narodu. S time što je bila vrlo grubo oterana iz Srbije, što je 4 sata samo bila u Srbiji, pa je onda najurena, jer ona je došla u Srbiju, bila Bog zna kako prihvaćena, sa pristaništa na koje je stigo, iz njenog fijakera bila su ispregnuta konji, a ljudi su je vukući odveli do Terazija. Ušla je u dvor i za kratko vreme je stigla naredba o tome da se ona ekstradikuje, da se izbaci napolje. To su sve šamari koje ta jedna žena doživljavala. S druge strane, kralj, ja ne bih volio ni u čem ljubavni život da se mešam, pogotovo ako je malo tragičan, malo neshvatljiv. Ja hoću lepe ljubavi da pričam. Hoću da pričam o ljubavi kraljice Drage i kralja Aleksandra, njihove snaje i njihovog sina. Neću o njihovim da pričam, jer to je jedna tužna ljubav sa svake strane. Kralj Milan sam po sebi bio je veliki Don Juan, navodno je obožavao kraljicu Nataliju, ali mu ništa nije smetalo da pored nje ima još jedan harem. Čudo su bili ti Obrenovići, jel da? A svi su bili vrlo veliki ljubitelji ženskog roda. I šta se dešava? Među njima tikva prska. Da se on posle na sve moguće i nemoguće načine snalazio i tešio, ako ništa drugo, danas možemo da odemo u selo Dobrinci. Dobrinci preko puta u Sremu. Tamo ima 2 kuće. Jedna preko puta druge. Oba 2 kuće pripadaju istim porodicama kao i pre mnogo godina. Ali šta je bilo? Kralj Milan, već posle abdikacije, posle teških svojih situacija, svratio jednom u Dobrinci jer je čuo da je tamo najbolji bostan. Ajde, oče, baš najbolji bostan da jede. I odjedanput je video 2 prelepe devojke, 2 prelepe seljančice i, hvala Bogu, čoporativno se zaljubio u oba 2. I nije našao ništa pametnije nego i jedno i drugo da zavrti mozak. I jedno vreme te 2 dame su bile njegove najvažnije ljubavi. Ali, da je to tako, možemo posvedočiti po jednoj stvari. Prvo, dame se nisu udavale, rađale su decu od njega. Molim bilo. Ali, doktore, to može da, izvinite, molim vas, da negira tvrdnju da nema naslednika dinastije Obrenović. Vidite, to mora da se shvati. Jedna je stvar pravni naslednik. A drugo biološki, je li tako? Drugo je biološki naslednik, a treće heraldički naslednik. Heraldički naslednik mora da bude samo iz zakonskog braka, gde se uopšte ne postavlja pitanje ko je stvarni otac. Gde se drži onog starolatinskog pater est qui nuptiam habebet. Otac je onaj koji je mov majčin. Znači, to je jedno. Druga stvar, sam po sebi naslednik ekonomski mogao je tek da postane u Titovo doba kad su vanbračna deca priznata kao bračna. Ali da pustimo to da kažemo... Kako se završila priča o Dobrincima? Ma sad to hoću da kažem. Dobrinci, kad je kralj Milan umro, navodno zapalenje pluća, 901. godine, 29. januara, iza njegovog groba, kada je bio sahranjivan, išlo je samo 12 ljudi. Vi se pitate kako to? Tako, to je bila izričita želja 2 kralja. Kralja Milana i njegovog pobratima i prijatelja Franje Josipa, Franc Jozefa. Kajzer Franc Jozef, što kažu Nemci, išao je iza njega, iza njegovog groba. I još 11 osoba. 2 dame su odmah išle iza njega. 2 dame obučene u crninu,